Pendiću. Pa žao mi one večeri, dok sam se okrenuo ti si ušao u slučionicu, a baš sam želeo da popričamo koji je to meč u kojoj... koji si obeležio, odigrao si dobro i ono što je važno, da se vratio na način kako ti znaš i da si time, da tako kažem, pokazao da će Pirot od tebe tek imati korist. Pa dobro, mislim da je to samo odraz dobrog treninga i dobrog rada. Što se tiče mog povratka i nadam se da će tako da bude nadalje, obećavam Da kusam u drvo povreda je... Da, to za sad je prošlost. Sad je prošlost, još radim na tome da ojačam te zglobove i pošto sam imao baš ozbiljnu povredu. Ali za sad je prošlost i nadam se da će biti sve kako treba. Sa Mihajlom smo konstatovali da je najteže igrati već dobijene utakmice. Pretpostavljam da se pripremate da na najbolji mogući način odigrate u Lazarevcu. Jeste najteže. Videlo se čak i u prethodnoj utakmici da smo se malo opustili. Zato smo i odigrali tako kako smo odigrali. Sada treniramo malo bolje. Mislim da ne bi trebali da dozvolimo to što smo dozvolili u ovoj utakmici, takav luksus da uđemo malo lošije. Mislim da neće biti problema, mislim da ćemo uđemo jako u meč bez obzira ko je protiv. Ajde, neka bude tako. Ja, srećno. Hvala.